Hoću vašu pomoć da se nijedan kriminalac u ovoj zemlji ne osjeća sigurno, ma ko on bio i ma kako se zvao. Moramo da slomimo kičmu organizovanom kriminalu u ovoj zemlji. I sasvim sam siguran da pripadnici žandarmerije, počevši od kopnene zone bezbednosti do beogradskih ulica, mogu da ispune svaki zadatak koji se stavi pred njih. Baš zato, kao što ste osvetlali obraz srpskoj policiji, u ovim poslednjim najtežim prirodnim katastrofama, u poplavama, potrebno je i da potvrdimo i svojim danonoćnim radom svi zajedno pokažemo da je policija, da vidim kakvi su ovo ljudi tokom svih ovih vanrednih situacija, koliko mogu i hoće i koliko su bili stub naših mogućnosti da odbranimo ljude, da spasamo ljude iz poplava, da im omogućimo da imaju normalan život. Iako sam ministar unutrašnjih poslova nešto manje od 2 meseca, ovo nije moj prvi susret sa vama. Verujem da sam bio jedan od onih koji nisu bili iznenađeni ni stepenom obučenosti, ni vašim sposobnostima, ni veštinama.